Dobro. A dobro, to radimo svaki dan. Ne radimo slučaj. A mora malo. Slušaj me vamo. Svaka po jednu, Može. Čiča čvorak. Čuva četu čavki. Nemoj č. Čik. Čvorče. Črvakni. Čavki čvor. Ja mogu da pročitam? Of course. Ajde. Evo ti ovdje čiča. Čvorak. Joj, ko da znam to da čita. Koji je? A Čirilica? Čirilica. Joj. Ajde jednu po jednu riječ ti ja govorim. Evo slušaj. Ajde. Čiča čvorak čuva četu čavki. Ne znam da se smijem, ne ide mi č ako se smijem. Ne ide mi č. Neće, nego č. Još jednom, šta? Čiča čvorak čuva. Stop. Da te pita. Čiča čvorak čuva. Četu čavki. Četu čavki. Čik čvorče. Čik pogodi. Čik čvorče. Čvrkni čavki čvor. Čvrkni čavki čvor. Aj sad brzo. Čičak. Čiča čvorak čuva četu čavki. Čik čvorče Čiča čvorak čuva četu čavki čvor. Hvala. Dobra? Dobra. Idemo dalje, a? Ajde. A, sluš sad. Ova ti je kratka, nisam da je baš Dobro, nemoj ona. č, molim te, č. Aj, joj. Čiča srče čaj iz Opet čaše. čiča. Slušaj, čiča srče čaj iz čaše. Čiča se... Čiča srče čaj iz čaše. Čiča srče čaj iz čaše. O, pa dobro si rekla. Dobro je rekla. Dobro je rekla. Čiča srče čaj iz čaše. Dobro. Dobro, ne može bolje, kao... Ne može bolje. Ne može bolje. Ne može bolje. Sad pažljivo. Cvrči, cvrči, cvrčak, trči, trči, trčak, trčak, trkom, trči, crni cvrčak, cvrči. Fino. Ajde. Dobro. Ajde, ponavljaj tamo. Cvrči, cvrči, cvrčak. Cvrči, cvrči, cvrčak. Trči, trči, trčak. A što uvijek č, možda nešto drugo, trči, Nije trči, č, nego trčak. č. Trči, trči, č. Ja nisam Lara Grbić, ja sam Lara Grbić. Ja nisam Lara Grbić, ja sam Lara Grbić. Pa što? Neću da naučim. Ne mogu da se smijem. Šalim se, hoću, ali mi ne ide. Ajde. Pa Moraš da nastaviš. trči, trči, trčak. Dobro. Trčak, trkom, trči, Trčak, trkom, trči. crni čvrčak, cvrči. Crni čvrčak. Cvrčak. Miša spuško, miša spuško. Popko, popko. Cvrči, cvrči, cvrčak, trči, trči, trčak, cvrčak, crči. Da. Tvrči, dobro, bravo. A još Mislim da jednom. ona bila bolja od nas. Evo Još jednom. Ajde. Čala brčak dok ne dođe A nemoj č. Evo, slušaj. Čela brčak, Šaš, devetorošaš. Kako se razdeveterošora? Ne znam ni ja. Kako se Šaš devetorošaš, kako se razdevetorošašio. Bravo, Lara. Nije mi dobro, nije mi dobro reši. Ajde ovo. Kupus klopće pod poklopcem. Kupus klopće pod Kupus klopće pod poklopcem. Laro, odustajemo od Lare, mislim da nema smisla. Evo imam ja još, nije teško. Ajde. Crni jarac, crn, brsi, trn. Crn jarac, crn, brci, trn. Rešila nas Lara. Dobro, priznajemo. Lara nas je pobedila. A pa Laro, pošto si nas razvalila ovde, zaslužila si da te vodimo na palačinke, ali samo ako kažeš pravilno Pravilno moram da kažeš palačinke. Mogu ja da ih napravim. Sama sebi. Moraš. Palačinke. Idemo, nema šta. A pošto je Jovana predložila, Jovana časti. Može i tako.